ljudi. Malo kasnije, 6:50 je, tek sam ustao, sinoć sam se komirao, razumijete. Znači, malo kasnije, sad se moram naprosim sprijeti i idemo. Evo ljudi, izaš mi iz kuće, 6:40, šta 6:40, 6:57 je. Znači, situacija je opasna i katastrofična. Ja moram bit dole na Iliđi u 7:20. Naravno, to su šanse minimalne da ja stignem u 7:20. Ali eto, normalno, normalno, sve je regetivno to. Idemo koliko možemo, a koliko ne možemo, jebi ga. Polako. Ljudi moji, da vam se javim. Završio sam sa mrtvim tramvajem, Boga ti drago, vozio sam se jedno po sata, Boga mu drago. Čumrijet. Uglavnom, sad odio smo popit kafu, zato što nam je nastava od 8 sati. Sad je 7, to je pola 8. Tako da leganini sve. Bez rekreacije, logično. Pop, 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 moramo da zvonimo lift. Znam ste kad ima lift, kafić, znam ste to. Skr. Evo nas, sad će lift, da nas dočeka. Otvor se. Bravo. Kako slušavaj. Dobro sam ga naučio. Kako je, tako je. To. Ti radim u stranu cestu. Jaroš. Ja ga moram, dok će otići, pa će onda... Sve je to da... Ili častiš danas opet? Ne smijemo svima tamo, ali normala, normala. O... Evo, nećeš. Eto, ljudi moji, nešte li pati za koliko sad plati, nešto da... Gledajte jasno. Vidim! Evo! Gledajte jasno. Daj kemiru, hajde. Hvala, hvala. E,
Ljudi moji, napokon što se riješimo glupo kamermana, snim ga, molim te, snim te, eto, postidio se, ali to ne zasnima. Ovaj gospodin se trenutno za kamere, gospodin pravi, zna da on! Uglavnom, došla je pauza za veliki odmor i sada ćemo da odemo da šta pojedemo, pošto nećemo da snimati vam knjez, vam ko, više ne pričamo sa njim, nema više tog tamku, idemo sad u neku pekaricu, razumijete, standardicu. Eh, ljudi, sad ću da probam ovu naku. Knoflu, krasa, ne znam ni šta je ovo. Šta fali to mombo oboljeno mozgu? Možeš ti i vas da. Sad ćemo da probam, ljud moj, krafnu. Krafnu, posto za Hrvat. Od čokolade. Mmm, očajna, fuj. Aj on. Jebali te, dolu. Vidj ovo. Molim te, dlaka. Nijem šanse da ću čitati, ali dlaka. Ljud moj, podvalo se. Ljud moj. Šta bi mi pila? Šta štiri? Ne valja. Lijek. Kuš platit? Mark, šta bi. Ništa, ljud žalim, ali u Marku. Pa ti si, pa ti. Ovo nešto i pojest. Evo, oće gugani. Evo ti gugani. Ja vidim kako smo mi humani. Misliš? Humanost na nivou broj 2. Šta ćemo kupiti? Hajde uzeti ćemo ovu, ne visi. Ljudi moji, videli smo cukjeke vani koje nemaju da jedu, tako da ćemo vam sad ovo kupiti. Sad idu tebi dva. Čiš. Evo ti još dva. Sjedi, aj sjedi. A slušaj malo. Bravo! Bravo! Evo ga. Slušaj malo. Sjedi ti. Sjedi. Sjedi. Bravo. Opa! Ovaj se boji da lajem. Sjedi. Sjedi. Evo vam kjerni. Bravo! Pa daj. Sjedi. Bravo! Ajde, evo ti još. Sjedi. Ne, ne, ne. Bravo. Kakir više jedi od mene. Bravo. Bolje sa hranom i neg jao. E, ne moš vjerovat. Vidi me, ko si koža, vidi njega da jedi. Ma bravo. Pa ne bi me tio ni pojest, Jaro. Nema više. Ne bi mogao šta pojest. E, ljud moj, sad moramo ruke oprađe. Malo su nam prljave cuke. Al dobro, nema veze, kupit će se novi. Kupit će se nove cuke, ove idu među uštalu. Da čuvaj ovo. E, dobro, čekaj, jelo, molim, da svi ljudi, znači, koji imaju mogućnost da nahrane bilo kojeg pse, jer nije on kriv što je završio na ulici, a naš narod općenito je gadan, non stop tjera cuke, radi jako naše stvari. Znači, molio bi sve građane koji mogu, koji su mogućnost da doniraju i da im daju da jedu. To je to. Ovdje vidimo Kurta Dobraću kako vrši nasilje na malo. Pusti me! Mene ili tebi? Vas. Popušiš nam. Jel se to sviđa? Ajde, Magu. Ješću, a kjeri me, jel si ili, A vidi. Šta radi? Hanan. Maš, za vlogima. Čekaj, čekaj, kamera, e, haj sad ponovo. Ponovo, ponovo. Ponovo, Maš. Šta god da? Gledaj, mine, mašine.
ljudi, sam da vam se javim. Imao sam test iz Bosanskog, uradio sam ga za pokvalno 15 minuta, sad me ražnica malo pustila da prohodam, od do prodavce uzim šta da pijem i da jedem i javim vam se poslije, imam onda čas sa pedagogicom, onda odnosno pit kaf, večeras ide tekma laganini u Joker, tako da lagano. Ja. Ljudi, Boga, završilo sa školom, imao smo čas, bila nam je pedagogica tu. Znači nisam ništa mogao snimat, lagan dan danas bio, nadamo se nekom ocenim, pošto počeo snijeg da pada, teza, odnosno me na ruke već, nerviram se, da imamo za večeras, znači sad što sam da se šepet. Ko zna, zna, normalno. I večeras ćemo laganini. Chill squadra, nasa prije da se kratio. Puno je da se oni koji pičke masa. Ono, ja sad odo kući, pa vam se javim, braća. E ljudi, evo mene kući, završio sam sa vlogasom za danas, imate svega i svačega, u sutrašnji vlogas će biti još veće jebeno ludilo, razumijem? Malo sam ga ovdje slomio, ali ne vezi, bit će sutra jebeno ludilo, zato što u sutrašnjem vlogmasu ću da ubacim dio sa utakmice, zato što treba vlogmas sada da izađe, a nije što tiče radi tekme sve to večeras. Tako da, u sutrašnjem vlogmasu je kidalica! Sutra spavam dugo, škola mi je tek od 10.45, tako da smo legani, bit će svega. Ajde, žišta, to je to, ljubav, brat, uživajte u tekmi Argentina-Hrvatska, napišite mi u komentarima za koga navijate i volim vas, brat.